Poštovani kolege, koleginice, nastavljamo sa trećim delom i objašnjavanje trećeg dela Hot Potato 7, kao što smo rekli, programa za pravljanje elektronskih testova, kvizova, ukrštenica i ostalo nam je da objasnimo JMX ili ti JMix i The Masher. Pravljenje kompletnog testa na osnovu onih svih dokumenata koje smo napravili uz pomoć ovih 5 aplikacija. Znači, prelazimo na JMX, ja sam je već pripremio pola, da ne bih oduzimao mnogo vremena i rekli smo, kada se ona otvori, javlja se ovaj prozor u kome vidimo pojedine delove. U delu title pišemo naslov dokumenta ili ostalo, šta će se raditi, a u ovom delu se pišu rečenice, reči ili jedna rečenica u kojoj su ispreturane reči. Zašto nam služi ova aplikacija? Za vežbanje ispreturanih rečenica ili miksovanih, za pravljanje redosleda reči u rečenici ili na osnovu glasova i slova ispisanih da se sastavi određena reč. Pruža veoma zanimljive dokumente koji vole učenici da rade u elektronskom obliku. Pa ja sam spremio jedan tekst, svi ga dobro poznajemo, Mačak otišao u Hajduke, Branka Ćopića i fabula priče. Mi ćemo tu napisati fabulu u kojoj će biti ispreturane rečenice, a mi trebamo da ih sastavimo, da sačinimo fabulu priče, odnosno redosled događaja onako kako su se odvijali u priči. Kako ide pravljenje? Pa tako što ćemo iskopirati naslov, jer svi ovi programi u Hot Potatoes daju mogućnost da nas liše mukotrpnog posla oko kucanja teksta, jer mogu da se kopiraju tekstovi iz dokumenata, sa web stranica, iz elektronskih udžbenika, iz digitalnih udžbenika. Kao što vidite, ja sam u Wordu od ranije pripremio fabulu književnog dela i sada naslov iskopiram, ubacimo u ovom delu, onda rečenice iskopiramo i ubacimo u delu gde su rečenice. U ovom delu mogu se upisati alternativne, ali ovog puta kod fabule nemamo tih alternativnih rečenica, tako da nećemo to uraditi. Idemo na još jedno podešavanje koje sam ja već pripremio na srpskom jeziku i to podešavanje vidite u ovom prvom delu piše izmešane rečenice, tu u naslov možemo kako hoćemo da radimo, ispreturane rečenice, sve jedno šta ćemo napisati, evo možemo ispreturane rečenice ili kao što sam rekao izmešane rečenice, sve jedno je. Onda u ovom delu ide objašnjenje učenicima koje se daje i ja sam to iskucao na srpskom jeziku da bi mi se javljalo u dokumentu koji će učenici otvarati i kaže izmešane rečenice poređaj pravilno da dobiješ fabulu priče. Kada smatraš da je vaš odgovor tačan, klikni na proveri da biste proverili svoje odgovore. Ako nešto nije u redu ili nejasno, klikni na dugme nagovesti da biste saznali sledeći tačan deo. To smo ispisali, u ovom delu su ispisane sve komande koje će se javljati na srpskom jeziku, tačno, žao mi je, ali nije tačno, probaj ponovo, ovde ovaj deo je vašeg odgovora je tačan, znači to su zapravo ovo što je na engleskom otkucano, prevedeno i napisano na srpskom jeziku. Vi možete da uradite sve to isto. U delu buttons to su dugmići kako da se javljaju, pošto se oni obično javljaju na engleskom jeziku, ja sam i zadao imena onako kako su na srpskom, proveri, ok, vrati, ponovo pokreni, nagovesti, sledeće, prethodno i ostalo. I taj deo je završen. U delu appearance mi zapravo podešavamo pozadinu. Evo ja sam podesio ovde pozadinu, znači rekli smo kao i u ostalim dokumentima koje ste do sada u prvom i drugom delu gledali, znači tu se podešavaju boje, kako hoćete, koje nijanse, sve to isto kao i u Wordu i ostalim programima gde se koriste biranje boja. Page background color, to su kako će izgledati pozadina,
onda tekst, linkovi, kojom bojom i sve ostalo, tako da tu možete podesiti. U ovom delu aktiviranjem ove opcije se aktivira tajmer, odnosno podesi se na koliko minuta učenici da rade. Ja to obično i ne radim. Ako podesimo, onda možemo ovde da uradimo, da napišemo ovo što je napisano: isteklo je vaše vreme, i da stoji to, ili ne mora. Ja obično ne opterećujem učenike sa vremenom, tako da se oni ne obaziru na to, nego da se više baziraju na davanje tačnih odgovora i razmišljanje. U delu adres može da se aktivira ova opcija, da se javlja ova funkcija se javlja kod različitih sajtova, da mogu da ih otvaraju, različiti programi i aplikacije. Onda idemo deo zadnja kartica u kojoj se je aktivirano, znači da se ubaci naš mail i da se napiše ime i prezime učenika. Kad se ovde upiše naš email, onda sve ono što učenik uradi stiže na našem emailu, rezultati njegovog rada, i pritisne se normalno OK. Pošto sam ja sve ovo podesio na srpskom, sada treba da zapamtim ovaj dokument. Pritisnimo dugme, pa piše proba 1 i to ubacimo u ovaj folder, pritisnemo dugme save, zapamtili smo ovaj deo, beležimo da nakon ako želimo da prerađujemo, dorađujemo, koristimo, a onda koristimo i ovu opciju. Ovde vidite imamo dve opcije za stvaranje ovog testa u vidu web strane. Prvi je da se koriste, da se ove rečenice pravilno poređuju klikom, a ova druga opcija je da se koristi opcija drag and drop, povuci i spusti. I jednu i drugu ću sada pokazati. Prvo ću pritisnuti ovde i napisati JMX proba 1a, ću da stavim proba 1, nek stoji, pa ćemo da je ubacimo ovde u folder JMX gde smo je malo pre zapamtili radnu verziju. Pritisnimo save, onda OK i aktiviramo ovo da se javi. Evo, otvara se naš test u obliku web strane. Samo da sačekamo dok on sve to uredi. Javlja se ovaj deo, napiši ime i prezime. Ja ću napisati samo moje Slađan i da bude OK. I evo, javlja se sada ovaj deo. Sve je na srpskom jeziku, sve je ćirilicom. Vi možete podesavati kako želite, na kom jeziku. Da li će latinica, ćirilica, svejedno je. Znači, Maček otišao u Hajduke, fabula priče, i vidite kako je sve dato objašnjenje, ono što smo zapisivali i radili. Ovo se javlja sa weba, to da isključim. I kaže, sada da poređamo rečenice. Pa prva rečenica bi bilo Mlinar tiše njegov mačak u vodenici, pa onda Mačak otišao u Hajduke, pa onda upoznavanje susret sa jazavcem, pa kukuruz, krađa kukuruza, pa ću sada namerno pogrešim, trebalo bi psi jure Kraljevice, ali ja ću sada ovo da uradim, pa psi jure Kraljevice, pa ponovo u Čičetričnoj vodenici. Mi smo to pogrešili, kada pritisnemo proveri, evo javlja, žao mi je, ali nije tačno, probaj ponovo, ovaj deo vašeg odgovora je tačan i one prve 3 rečenice koje smo mi upisali su tačne. I sada možemo da pritisnemo dugme vrati, da krene od početka, ili da sad nastavimo ono što dokle smo dobro uradili, psi u Kraljevci, pa onda ponovo u Čičetričnoj vodenici, Mačak ispunjava, proveri, tačno je, vidimo da smo ovde rezultat uradili. Ovo mi se javlja zbog toga što nisam ubacio moj mail, ali sam aktivirao opciju da stigne, pa se sad malo buni. I ponovo sve urađeno tačno je sa 85 poena zato što smo pogrešili. OK, i završavamo ovde. Možemo da se ponovo pokreni, a ako nam nešto nije bilo jasno, da pritisnemo ono dugme nagovesti. Evo, kad vratim ponovo, on će sve da ponovo pokreni, da povrati ponovo i opet da zatraži naše ime, odnosno ime učenika. Ja ću ukucati da bi pokrenuo. Ovde ću da završim ovaj deo, a onda ću pokazati ono drag and drop. Sada nastavljamo
drugu drag and drop opciju. Malo pre je bilo ono, na klikom smo ređali rečenice, odnosno redosled ispreturanih rečenica, a sada će ići opcija drag and drop. Znači pritisne se dugme drag and drop, piše proba 1, ja ću ovdje staviti proba 2, save, yes, i pokrećemo opciju drag and drop. Ona se pokreće. Ovdje nam traži ime, ja ću staviti Đusa, ok, i evo drag and drop, trebamo da povučemo i spustimo rečenicu. Piše njegov mačak u vodenici, čiji mačak otišao u hajduke, druga rečenica, pa onda susret sa jazavcem, krađa kukuruza, psi jure kradljivce, mačak ponovo uči četričnoj vodenici i mačak ispunjava obećanje. Proveri, tačno, ok, i ovaj deo mi se javlja da bi potvrdio za mail koji nisam ja malo preubacio. I sada kad pogledamo, završili smo ovo. Ako hoćemo ponovo pokrenemo, piše ponovo pokreni. Ako neki redosled nismo znali, možemo pritisnemo dugme nagovesti i tako će nam se javiti pomoć, ali pritom se umanjuje broj bodova. Sada ćemo preći na novo. Evo, tu sam isto spremio da ne bi gubio vreme. Recimo sada jednu rečenicu, da ispreturamo reči u toj rečenici, to je proba 2. Otvaramo, evo, napisao sam rečenicu, vežba 2, u naslovu mama pravi ukusan nedeljni ručak. Kako se piše, ispiše se reč, pa pritisneš se enter, pa opet reč, pa enter. Bitno je da se enterom odvoji svaka reč, da bi on znao šta da odvaja. Može da se i napiše nekoliko reči, pa enter, onda će cela ta fraza stojati u jednom delu. I da vidimo kako to izgleda, pritisnemo dugme ovo, proba 2a, neka stoji, i ja ću da pritisnem save, pa yes, javit će mi se opet ovo. Oho, treba da, pogrešio sam prilikom zadavanja. Samo da ga isključimo, znači idemo opciju, ovdje ćemo da stavimo proba 2, save, da, i evo ga. Opet će mi tražiti ime da unesem, Đusa, ok, i idemo. Evo, reči su ispreturane, mi trebamo klikom mama pravi ukusan nedeljni ručak. Pritisnemo proveri, tačno je, ok, ovaj deo da pošalje na moj mail, završili smo taj deo i može drag and drop, ista opcija, proba 2, crtica 1, da bude save, yes, i da se vidi. Ime Đusa, ok, i sad trebamo da drag and drop, povuci i spušti mama, ovo mi se javlja sa interneta pošto sam konektovan, mama pravi ukusan nedeljni ručak. Poređali smo reči, proveri, sve je u redu, ok, vidite kako to izgleda. I imamo još jedno, sad ću da isključim onu opciju da mi se ne javlja da upisujem ime, to je na zadnjem jezičku, ok, ovdje ću da stavim reč kako će da izgleda, recimo da napišem reč kopaonik, k, enter, o, ko, p, a, o, n, i, k. Kopaonik. Sad u ovom delu mogu da stavim i da imam i sliku recimo, pa idemo na insert, sliku planine, da je ovdje nađem kako će ona izgledati, odnosno imam je ovdje, evo ovako, kao neka asocijacija, da smanjimo na 200 piksela, da ne bude preterano velika, pritisnemo
Ok, to ćemo ovde sada ubaciti i idemo da se javi tako proba 1, stavit ćemo proba 3, save, jeste, da se vidi. I evo, stoji slika i mi trebamo da ispišemo K, O, P, A, O, N, I, K. Proveri, provereno tačno. Vidite kako izgleda i može da bude i treća ako stavimo ovu opciju, treća 3 i 1 stavimo da bude drag and drop, jeste, view i da ne kliknemo na svako slovo nego da povučemo i spustimo. Idemo K, O, P, A, O, N, I, K. Proverili smo, urađeno. Vidite da je jednostavno i da može da se ovim programom jako puno toga zanimljivog uradi za učenike. Sada ću da vam pokažem i onu opciju zadnju koja je bila u našem kvizu, a odnosila se na Mesher, odnosno spajanje svih ovih postojećih dokumenta u jedan. I ostalo nam je da pokažemo The Measure, odnosno pravljenje pirea od postojećih dokumenta koje smo pravili uz pomoć ovih aplikacija. Close, Quiz, Cross, Mix i Match. Kako bi to izgledao? Pritisnemo na dugme, javlja nam se aplikacija, prvo zadamo naziv, ja ću da dam naziv grupni test crtica proba. Zapamtit ćemo u folder grupni test koji smo napravili, onda sada dodamo fajlove, dodat ćemo sve ove fajlove. Možemo jedan po jedan ili da ih selektujemo ovako i da pritisnemo dugme open. Kako bismo ovde nazvali vežba i 1 recimo neka stoji, da bude standardno. Ok, i ubacuje sve. Kada smo ovde zagradili, ovde možemo da dodamo određene stvari, neke web lokacije, ako nam je zanimljivo, ovde da damo user strings, neka podešavanja, ovde dugmići kako da se javljaju, sledeća, recimo, da ćemo, ali da stavimo na srpskom jeziku da nam se javlja, u ćirilici, sledeća strana, a ovde ćemo da stavimo prethodna strana. Ovde ćemo da stavimo glavna strana, da nam piše, ili indeks. Ovde će kako izgleda, ovde stavljamo indeks, tu ako želimo da upišemo šta će se javljati, until the chapter, to možemo da stavimo i ne moramo. Možemo da stavimo vežba. Kada smo sve to podesili, pritisnemo build, pošto imamo ovde opciju build i build index, samo index, kliknemo build i kreće kreiranje. Evo sve, prvo je iskreirao, drugu da li želimo da ga kreiramo, treću, ukrštenice kako će izgledati. Da li želite da vidite sada kako će izgledati, ja sam pritisnuo da. I evo kreirano je. Sada mi je ubacilo neku koju sam ja stavljao u prirodi društva, nema veze, to što sam pravila, evo kako izgledaju one planine koje sam samo u početnoj verziji ubacio, nisam razmišljao
o tome koja je kakva, ali nema veze. Vidjeli ste kako izgleda, opet mi se ubacio ove strane. Idemo na prethodnu stranu, pa ovde Mačak otišao u Hajduke, da upišemo ime. Slađan. Pa okej. Pa evo one rečenice koje su, pa se opet vratimo na glavnu stranu, pa srpski jezik test, kako izgleda, prikaži u obliku svih pitanja, vidite, pa se opet vratimo na glavnu stranu, pa srpski jezik imenice i vidite da smo ubacili sve ono što smo radili do sada. Tako izgleda ovaj grupni test. Nadam se da vam je bilo jasno. U ovom delu možete da promenite ako želite da ovo prvo se javlja, ovo drugo, sve jedno je. Nadam se da sam vam ovim pomogao mnogo u korišćenju Hot Potatoesa. Ako vam se dopalo, lajkujte, napišite neki komentar. Do narednog videa, vidimo se, pratite moj kanal, pritisnite dugme subscribe i vidimo se. Pozdrav svima vama!